Dobro, sigurna pobjeda 72-60, pa mada se lomilo dugo vremena. Jeste, Nišli znamo da igraju tu neku tvrdu košarku, znali smo šta nas čeka protiv njih, eto na sreću bilo je. Celu utakmicu smo vodili, na kraju se završilo sa 10 razlike, to je 12, i čestito bi njima na fair i korektnoj igri i pirotskoj publici što je došlo u velikom broju da nas podrži. A ja tebi čestitam za igru večeras. Hvala. Bravo.